Nakon školskih obaveza plivači Proletera u 19 časova kreću sa parkinga gradskog bazena na trening u Bečej. Većina od vas zna da gradski bazen u Zrenjaninu ne radi i nema naznaka kada će ponovo raditi. Nekolicina od vas možda i zna da plivači Proletera treniraju delom u Novom Sadu, delom u Kikindi, a delom u Bečeju. Mi smo zbog toga odlučili da vam prikažemo kako izgleda jedan radni dan plivača Proletera, odnosno jedan odlazak i trening u Bečeju. Nakon što se ukrcala prva grupa, druga grupa ulazi na Bagljašu. Idemo trenutno po grupu dece koja nas čeka na Bagljašu, tako da će autobus biti malo potpuniji. Sredom je obično malo manje plivača s obzirom da imaju obaveze i u školi i sredom se vratimo u 11:30, tako da je to malo kasno, pogotovo za decu koje idu pre podne sutradan u školu. Česta ovakva putovanja i odlasci na treninge izgleda da ne padaju teško našim mladim plivačima. Pa nije dosadno, jedno je malo zamorno. Pa dobro, družimo se i sve to, a treninzi su naporni kao i uvek. Jeste, naporno je, ali da bi na kraju ipak dostigao neki uspjeh, trebalo bi tako puno se trenira. 5 puta nedeljno putujemo, uglavnom posle škole, i to je stvarno jako naporno jer sad završavam 8. razred i treba se pripremam za prijemni ispit. Trening u Bečeju počinje tačno u 20 časova. Proleter na raspolaganju ima 5 staza. Imamo zaista sjajnu saradnju sa domaćinom iz Bečeja. Kao što vidite, uslovi su odlični, imamo 2 staze, sasvim dovoljno, govorim za nas i naravno za kolegu koji ima 3 staze. Koliko se ovim putovanjima i ovim treninzima može ostvariti od onoga što biste imali u nekim normalnim okolnostima u Zrenjaninu? Pa definitivno ne koliko bi bilo da imamo svaki dan treninge u vodi na našem bazenu, ali trenutno mi se kalkulišemo sa mogućnostima koje imamo. Trenutan plan treninga jeste 3 treninga suva kod nas u Novoj teretani na našem bazenu i 3 treninga u vodi u Bečeju. S tim da večernji trening u Bečeju sredom je dosta kasno, trenutno je 9 sati, završćemo trening u 10, dok se deca obuku, osuše, stićemo negde oko 11:30 kući u Zrenjanin, tako da je izuzetno naporno što se tiče dece, jer pojedini od njih ustaju ujutru, idu prepodne u školu. Trening se završava oko 22:15. Neki od ovih plivača ujutro će u školu, a ostali na treningu u Novi Sad. Sljedeći trening planiran je za sutra ujutro već Novi Sad, kreće to 6:30 za Novi Sad na Blisu. Uveče također druga grupa za Bečej. Ponovo smo u Zrenjaninu u 23:30. 3 puta nedeljno putovati, kažem prvo za Kikindu, onda za Bečej, za zaista svaku pohvalu i treba se diviti toj deci na njihovoj upornosti i požrtvovanju i volji da ne napuste plivanje. Tako ukratko izgleda radni dan naših plivača, za sada, a dokle niko još sa sigurnošću ne može da kaže.